o privilegiji koju je osvojio. Kad izađem, pitaju me šta je s privilegijom, ono, ja njima da lažem nešto vamo tamo, stvarno ne pada napad zarad nekog obroka bogatijeg malo od ovog u kući, to ne želim. Dakle, Đorđe, šta si odlučio? Pa ništa, ako je uslov da moram da se krijem, da oni ne smiju da znaju da ja idem da jedem tu nagradu, ja je se odričujem, ako je to uslov da bih ja uživao u tome. A Kristina? Pa nju pozovite, ona nek se izjasni. Ja ne želim da moja odluka utiče na nju. Njoj ako odgovara da se ovdje krije i jede, a da pritom oni ne znaju šta ona radi, ona to nek radi, ja ću šuti, ja neću nikom reći šta se radi, kako je privilegije riječi, što nju vi zovete svaki dan i tako. To me ne zanima. Karlo je sam u dvorištu dok ostali ukućeni ručaju u kuhinji. Nažderaš se jednom za sve pare. A šta je bila ova sednica? A šta je bila ova sednica? Ovo je bila ova gala, bila je svega. Samo dva dana se nije jelo. Samo jedan obrokčić i to je idealno. Kako će Kiki držati? Samo kažem, samo uvijek. Na ovaj osnovni, kako li će držati? Pa, ja sam olijepio na kajan. Ona je prva počela ga nam što nije bude. Kiki je navikla na margarin, gdje tako može sljedeći sin. Ma nije zavalja, ja sam da naračam, a malo treba zapali zadatak. Što zapali zadatak, sad može. Joj, Kiki, dušo moja mladolika. Ja i onako ne znam da li primetujete, ja nije nam misla. Ja sam vam bila nam misla. Ja nam kum, tri margarin i sirenje. Opasna. Kiknica mala. Tako da, ja samo se nerviram deka imame mnogo malku cigari, a i ovoj pat imam samo 7 kutije, znači računaj, uše 3 kutije, ker mi bila zimnata nevala, ja ne znam šu ke bide to, kriziranje. Ti pošte to pa sobro, kad ti uđu pa. Mi smo pušteni, budala jedna za nekontaž, da je bavljeno se. Koji? Odakle ste pušteni? Gdje ste pušteni, dušo? Gdje pušteni, gdje pušteni, dušo? Šta su bili? Ništa, ništa. Ujena po vlaku. Uživaj, prijatno. Hvala, zvlaka. Šta je bilo? Gdje ste pušteni, nešto je nam zdobilje nego veko vrata vas boli. Sude, nešto je. A reći, ali kažete kad vas pitamo. Šta je nagleda? I nismo gladni, jel? Jel, jel? Zola, da nije upisao šta pisalo što ne treba. Pisalo svašta ću. Kufo, govori nije pismo. Ja se nahrani pod moj to pismo, tako da... Nijem kaj. Jel da nije paket bio neki, ja? Paket humanitarne pomoći kaj je stiglo. .23 Dragica i Karlo su u dvorištu. Smišljaju pesmu o ukućenima. No, Daši nam smrdi kao beda, zato dragi bato luksuzna ne da. Dobro, dragi bato luksuzna ne da. Odakle će luksuz biti, kad ćemo se, kad se radaši bedom kiti. Jovanu, kad vidiš ujutru, ne znaš da je lepša zguza ili spreda, sve ti jedno, mnogo je bre bleda. Neka djavolim. Podošnjaci do kolena je se. Kolena vi se, je još to želim vidjeti njene sise. Ne, ne, video sam jednom, ja i njene sise. Jednom. Da. Jednom ko ni jednom. Nisu silikonke one. Ali, što je bilo? Bradavice njene, svuda mene gone. Jovana, Đorđe i Radiša su u spavaćoj sobi. Ti bude, evo, sve je lakše, evo. Hoće. Ponu. Keru, les, ženo, čitaj. A dole udaraš, niske udarac. Jel. Ma ne moš ti uštin koliko ja mogu u ta glavu, vidiš? Ne. Vidiš? Ne. Pa znaš, kako je to nezgodno, znaš. Kad se prođe obuka, onda ostaje to svašta nešto. Sad poljubno da prođe. Pa još jednom da prođe, ajmo sad osmih. Tako. E. E. Zove te popa, sad će gubije. Pa, uveću ga! A Boga, gledaj kako mi izdujedo, majmo! Samo!
Gledaj. To samo tvoja pamet, moj. Gledaj. Tako meni? E pa da vidim gde ćeš spavaš večeras. Pade. Malo sam se sklinio. Gde ste debil? Dobra vam noć, prijatelji. Dobra... Dobro, vidim. Možda mu je zavrati, slavno. Zavrati. Ujela me uopće žalosti. Kaka si ti budala jedna. Mislim da si normalan ti. Mislim da si normalan ti. Ne obraćaj mi se. Skloni za mene. Bez. Šta tebe čeo, svako taj nasilnički duh, jel? Samo da pričamo. Ajmo, dalje ću te šamara. Ro, više bre, jebote. Joj, gde si, čupavo. Ma ne možeš mene počupati. Slani se, stvarno si bezobrazan. Stvarno si bezobrazan. Ti mene ujedeš za aortu, još hoćeš da se šamaraš? Gdje je moja frizu? Što, hoćeš da se grebaš za šamarčinu, jenom? Što mrdi. Ja? Šta će, zagledaj nas. Ja sam bio kod brata. Ne smiješ nasilje da vrši. Rekao, pa to si reću ga. Ne smiješ da vrši nasilje. I sad me, znaš, živcira da bi ja nešto li pija i da... Evo, neću. Znam druga. Ne dozvoljavaj da ti neko zajebavlja. Neću, neću, ma čekaj, ne mogu, pa će mi izbaciti ja, ja ću opet da stignem pa, i da ga... Ćutirnem? Da ga... Ja sam star. Dobro, ti si mlad, ja sam star. Ja sam star. Ja moram. Kajem ti ne dozvoljavaj. Da ne sam ovako dolazi da mi, dolazi mi opet da ustanem da ga katapultiram. Znači, jake, be. Ma ne smeš to da radiš. Što dozvoljavaš da te vređa? Pa šta ima, treba dijem u ponednik. Pa neću. Imam ja drugu taktiku. Ja su loši fazone i pore. E, a što ti njemu ne gurneš jezik, na primjer? Ali kad ne da živ. Na foru, šta? E, na foru ja sam jednom. I? Nije govorio sa mnom. I? Koga govorio s tom? Ti se sakrije kod kad smo bili kučici. Onda mu ga ovali ko kad se ljube bebe. I? Ništa. A kad ga utiš za patku ništa? Pa... Čuti. Ko čuti, kurva. A? A čuti, a? Milo mu je. Jaj. Stvarno su me izudarali sad. Stvarno ste treći razred. Pa gle, ovde ja smo, Andrija. Jedan dečko, je sve to želeta. E, da šta? Da, da se razvadno cigarama, nema još. Ne, u stiku, ne. Imate još, ne. Nema. Evo još tri, ja mislim. Tri patle? Tako. Kad je bilo pravo, ono. Ja, nema da se vratiš.